Zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Zelenilo na poziv građana su odmah reagovali i uklonili grafite sa porukom Katalonija jednako Vojvodina. Zamenik direktora Zelenila Marko Popadić je rekao da je uklonjeno 10 grafita ove sadržine koji su bili ispisani na više mesta u centru Pančeva. Grafiti su osvanuli jutros na zgradama u Štrosmajerovoj biblioteci, na zgradi muzeja i ovde na zgradi hitne pomoći iza nas, ustanovama koje svakodnevno posećuje veliki broj ljudi. Nadamo se da će nadležne službe uspeti da otkriju počinioce ovog dela i da ih sankcionišu, jer samo prava kazna sprečava dalje ruženje našeg grada. Policija je povodom ovog slučaja obavila uviđaj i, kako saznajemo, istraga je u toku.